We call this girl dinner. Girl dinner. Girl dinner. Vi se lijepo. Hello ljudi, danas snimamo novi video. Vlog. U Španiji smo dan, ne znam koji. Izala sam vrata. Ujči da ta vrata, znaš kada nije sam ih brisala nikada. Spravimo se da izađemo, do sad smo snimali story time kako nas je tata prebio. Pogledajte to na TikToku. A gde je? I zašto smo prvo mišta ne vidio? Imam problem, TikTok neće da mi se postavi, snimali smo ga trebaju ti mi, sredila smo se. Gde idemo, Veco? Idemo do Museo Nacional de Catalunya. A, sunce. Idemo pokretim stepenicama kao debili. Jako ima i normalne. Sad ću vam pokažem gde smo. Pomerite mi se sa stepenicom. Ovo je volim na toga, jo. Ja kad snijem TikTok. Moja mama kad maltretira tatu da je slika. Pišite u komentarima čiji outfit vam se najviše sviđa. Tara. I Lana. Evo vidimo celu Barcelonu. Iza nas je muzej. Javi se za vlog. Ćao. Ćao. Ćao za vlog. Ja naravno jedem sladoled. To će se sraditi kao iz... Ja naravno pijem kafu. Na kafi sa kapućinom. Da ga ležim, on se topi. Koji si ukus uzela? Cookie dough. Cookie dough? Dough? Dog. Dough. Au. Srce. Baš. Aj, treba sta. Ajde, ajde. Ja sam pokazala. Vozimo se u autobusu. U autobusu. Sva sreće pa smo napolju, pa nam sreće. A da, ti si taj. Što mi kaže, to me radi. Što nisam plopka pa da plovim po... Što nisam plopka? U svakom vidu Vera mora da hoda kao debi. Znači, devojka je nesposobna sa života. Vatra, gori vas, gori jak solk. Vatru zapalio. Tara, nemoj, Dara pije pivo, plaši se. Vera, to taj? Ne, nije. Nije. Vera nam je nervozna, pošto ne možemo da jedemo dehjava. No? Došli smo da peremo ruke zato što nam je stigla hrana. Wow, dva godina se vratimo. Kako je cool, ima disco kugla ovde, gledajte. Uručili smo burgere, sad ćemo jedan taste test. Ja ne znam mogu da jedem. Znači ja ne volim ovo sa slaninom, ništa znači ovo. Prijatno, aj. Ne mogu da zinem ovo da pojedem. Kaži nam sad nam. Pokaži mi što znam. Što nam pala daj zove? Ali bolje u nemir, ćao. Top je bio burger jer sam bila mnogo gladna. Pofrit je još bolji. Ove što oni jedu pofrit je užasan. Uglavnom, 8, 7, 7 od 10. Prelepo. Ako ste se ikad pitali kako izgledam dok snimam video, evo, izgledam ovako. Vera, kretenu!
šteta mnogo. Gledajte kako hoda kretan. Vera, ništa ti neće to pomoći. Predivno. Nemoj kreteru, šta? Nemoj kreteru. A to što mi se vuku moje po podu i ti... Slikaj, Sara, slikaj, slikaj! Kad tebe kad propadne ovaj... Slikaj story, Tara! Ma neće veli Tara! Jo, što je se smela da je potom... Šta si očekivala, debilo? Pogazi ti debil, jevo te, ne ulazim. Tara mi ne daje da ljubim. Ljudi misle da su Lana i Tara gay par. Beži! Jel vidite, o tome vam pričam. Ljubi Tara da vidim kako se mi zamastila. A ti si me 500 puta ne poljubila pravo. Ovo pravo Lana. Strašno, strašno. Pišite u komentara ako hoćete da vas ljubim. Će mi imamo. Ovo sam snimala je TikTok video, ko me bolje poznaje. I sad smo gledale moj vlog od juče, tači naš vlog od juče. Sad ćemo vratno da pravimo nešto da jedemo, tako da idemo do prodavnice. Pokažem malo ću do prodavnice do koje mi treba dobrih 6 minuta. Pa da, my favorite. I kaput preko i top sam. Kako volim ove coknice da nosim. Mercados. Hoćemo do škole? Pa može. Do škole. Do škole. A šo, šo, šo. Ajde, kupimo. Kako si ovo? I Sara se zadesila. Zaboravim. Uzmemo pare. Iz para. Pošto su 25 evra. Zaboravila sam se nas platila 62 evra ručak. Ja sam platila. Pošto su se 15 evra. Sa 15, to je isto, još gore. Sad se vraćamo. Vera neće nam otvori vrata 100%. Htjela smo jedan prank da ju bacimo kuca, ali smo... Aj, zove, nekom donesu. Kako da zovem kad nemam internet, ništa nemam. Kad debila me Vera, mi je izvanio, jer se pravila je par i ona debila na srpskom, kaže ko je. Rekla si ko je na srpskom. Rekla si ko je na srpskom. Što otvaraš vrata u Španiji i kažeš ko je. Ti da ubiju. Uzele smo pare, Tara je uzela, znači sad trčimo 15 do 9 je 100% neće da radi nego do 9, znači u ovoj Španiji ništa ne radi. Unišu se tad pumpa. Ovi Španjolci su stvarno... Jo, vidi bao. Jo, Tara, oplašila sam se. Tara, kako je pogledala, Tara? Tari, na očeti moja oči, sve se to mi boli. Znači, kupimo patlidžan. Pa može. A prasetina i leba. Pokemon ima i ovo, ja nisam ništa znala da postoji. Wow, evo ga leće, mleko. Posle traženja jebenog brašna, našli smo. Kako se baš zove? Arina. Arina, našli smo. Ja pitam čoveka, where is flower? On mi kaže, era ga podcast, on mi kaže da je cveće. Kažem, sorry. Ja dođem njega i kažem, donde Ermin, ne znam kako da mogu sveća, kako se zove. I evo, kupila smo, sam kupila ovakvićem, znate kako je mali. Znači, i tako. Evo ga neki botok na sedi ovde. Uživa! Ovo dvoje me opet snimaju, ja snimam vlog za moj YouTube video. Njima ništa nije jasno, jer sad gledaju. Za malo kola budare. I dalje me gledaju. Nove se. I sad idemo da pravimo palačinke, pa pravimo srpske, ne američke. American, but... Doesn't matter. Šta gledaju ova dvojica, sere me. Otvori, majmune! Otvori mi vrata, ja sam čovjek koji kuca. Neko otvori. Ona to namjer radi. Ne, kupujem stare tepihe. Otvori kretenu. Strašno, platila nas neka dvojica i vero, se ja nekako se ne prodajem tepihe. Nije tako, ne kupujem stare tepihe, kao da su one sigurne. Ne sigurne, kao da su one... Nisam, ajde idete baciti džubre. Ova dvojica me čekaju. Jedan haul. Kupile smo hleba. Kupile smo malina. Fruta, ne to su to je maca. Kako se kaže jagode? Fresas. Ovo, maline. Ne znam kako se kaže. Frambuesas.
Jagode maline. A, frambuesas. Brašno. Koje smo tražili za trenera. A da vidim, a znate da ovde, je li ovo 0-0? Nikako 0-0. Tražila sam dva jaja, ali ne. Zato što ovo možda za hleb, ovde su različita brašna. Možda ali nije pisao, ni na jednom nije pisao 0-0. Mislim da, da je ovo malo... And... Ice cream! Ben and Jerry. Sad idemo da pravimo pozdrav. A kad Veru doverete u kuhinju, pa je ovako. Opusti se, mačka se, gledaj. Gledaj sad ovdje, praci. Gdje mi što staviti? Upravo sam se snimila kako ja sam. Gdje sam pom? Kažu pom. Majke, polazimo pom. Ja sam ti baš gledala i ne. Dok nema pa vam čim. Stop! Saluta per vlog. Sada će kaže neću, bo molim. Per YouTube. Daj, faj, čao. Maši, Cile, maši. Neću. Ćao tute, ragace, pozdrav na tute. Ćao svim ragacima, devojkama. Strašno. Evo ga drugi za tu vlogu. Gledajte šta su uradila. Mislim šta je Vera uradila. Pa, to vam je kad mi pravite haos u sobi. Pa nisam ja, ovo su majke mi tarine stvari, glupača. Ljudi, kupala sam se prvi put kako smo došli. I sad... I sad idemo da spava! Love ya! Lajkujte nam videe na TikToku i slike na Instagramu.